Oprala sam šljive i prvo što ću raditi, izbockat ću ih sa čačkalicom. Izbockate ovako na par mesta. I spuštamo u teglu. I tako ćemo odraditi sve šljive. I evo, napunila sam tegle sa šljivama i sada ću u svaku teglu sipati po 2 supene kašike šećera. I zatim ćemo napuniti tegle sa hladnom vodom. I na kraju ćemo tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i poređati tegle unutra. I zatim ću sipati vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu da voda samo struji i pasterizujte 30 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 5 kg opranih šljiva i očistit ću ih od koštica. I očišćene šljive stavljam u šerpu. I tako ću očistiti sve šljive. Očistila sam 2,5 kg šljiva i sada ću posuti sa pola kilograma šećera. 200 g ide šećera na kilogram šljiva. I sada ćemo nastaviti da čistimo šljive. Očistila sam šljive i posuću ih sa ostatkom šećera. I šljive ću sada poklopiti i ostaviti da ovako odstoje preko noći, da se šećer istopi i šljive puste svoj sok. Evo, šljive su odstojale preko noći, šećer se istopio i šljive su pustile svoj sok. I sada ćemo to lepo promešati. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da proključa. I kada su šljive proključale, smanjit ću na srednju temperaturu i ovako ću nastaviti da ih kuvam uz mešanje narednih sat vremena. I evo, nakon sat vremena kuvanja, ovako izgleda naš džem od šljiva. I sada ću šljive usitniti sa štapnim mikserom. I evo kako izgleda sada džem kada smo usitnili šljive. I nastavljamo dalje da kuvamo još 20 minuta, neprestano mešajući da nam ne zagori džem. I nakon dodatnih 20 minuta kuvanja, naš džem od šljiva je gotov. A to ćete znati kada ovako pada u komadima sa varjačem. I ovdje imam pripremljene tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni sat vremena.
Sada ću uvati ovako sa krpom zato što su vrele i sipat ćemo džem unutra. Napunila sam teglu i odmah ću je zatvoriti sa čistim i novim poklopcima i čvrsto ovako zavrnuti. I nastavljamo dalje da punimo tegle. I ovako napunjene tegle okrenut ću naopako na poklopac. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se postepeno ohlade i nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg opranih šljiva i prvo što ću raditi, preseći ću šljivu na pola i izvadit ću košticu. Šljivu ću iseći na manje komadiće i kada kupujete šljive, gledajte da budu zdravi, neoštećeni plodovi. Pripremila sam čiste tegle i sada ću iseckane šljive sipati u tegle. I ovako ću napuniti i drugu teglu. Sipala sam šljive u tegle i sada ću dodati u svaku teglu po 2 kašike šećera. I sada ću u svaku teglu sipati vodu. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo sada tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu na dno stavljam krpu i poređat ću unutra tegle. I nalit ćemo vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, pasterizujte 20 minuta. I evo, pasterizacija je gotova i sada ćemo izvaditi tegle iz šerpe. I ovako tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg opranih šljiva i prvo što ću raditi, preseći ću ih na pola i očistiti od koštice. I tako ćemo odraditi sve šljive. Očistila sam šljive i sada će mi trebati jedan pleh za pečenje. Sada će mi trebati kilogram šećera, jednu polovinu posuću dole po dnu pleha, a drugu polovinu ostavit ću za kasnije. Zatim ću šljive poređati odozgo na šećer. Okrenete šljive ovako polovine na gore. I tako ređate jednu do druge.
I evo polako završavamo punjenje pleha sa šljivama i sad je vreme da uključite rernu da se zagreje na 150 stepeni. I poređali smo šljive i sada ostatak šećera posućemo odozgo preko šljiva. Zatim će mi trebati sok od pola limuna. Zatim ćemo limunov sok sipati odozgo preko šljiva. I na kraju ću sipati 100 ml vode ovako preko šljiva. I ovako pripremljene šljive odnosimo u prethodno zagrejanu rernu na 150 stepeni. I pečemo ih 90 minuta u zagrejanoj rerni bez mešanja. Tegle sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta, a ovde sterilišem poklopce od momenta kada voda proključa, pustite da se kuva 10 minuta. I evo nakon sat i po vremena u rerni, šljive su gotove. I šljive sada sipamo u teglu. Teglu smo napunili i ovako pripremljene tegle zatvorite sa poklopcima. Pomozite se sa krpom jer je sve vrelo. I ovako ćemo napuniti sve tegle. I evo, slatko od šljiva je gotovo. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu, da se sladite uz kafu i uz topao čaj. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!